Sa 10 godina ili 5 diguše pojkaču. Pa normalno. I na kraju zaviču dobra. Tradicija, pa ja. Vera Popovića jara ne radi, ko je rekao da neće? Gdje? Gledaj što zapriči ovaj jedno za ovo, gledaj. Prepožit ću ovo ne. Gledaj naki lule što vuče noge da se. Gledaj se raskoreći. Dobro što što se usta. Samo ga izbaci, muče ne znači da će. Še balanci se ne znači. Pa ne je gotov, umro je, sutra mi je sada. Samo ga izbaci, ko grudu izgaća. Ovo je Mile okrem, ja da radim. Održa Trnova minut, sviđa se ništa. Ovo je Mile. Kada je pješma? Ovni zoro. Thank you.